Radan planina na jugu Srbije. Po mnogo čemu neobična, zanimljiva i svakako misteriozna planina. Đavolje varoš. Uvijene šljive u crkvi Lazarica. Svetleće munje. Kiseli izvori. I na kraju, put koji se protivi zakonima fizike, put koji svakog čoveka ostavi bez daha. Mi idemo upravo tamo. Lebane, preko Pčelica, Orane i tu smo, u podnožju Radan planine. Nedaleko od sela Ivanja zastajemo. To je to. I prvi utisak je jako važan. Ovo je taj, da tako kažemo, misteriozni put nedaleko od sela Ivanja u opštini Lebane, podnožje Radan planine i evo, golim okom se vidi da ovde postoji nizbrdica, međutim kada je auto na takozvanom leru, kola idu naviše. Menjaš na leru i pustimo kočnicu. Šta se dešava? Kakav je tvoj osjećaj, Mišo? Impresivno. Prosto neverovatno da ovako... I žitelji Ivanje i okolnih sela za ovu pojavu nisu znali do pre 20 godina, otkad se pročulo ovo neobično brdo, otkad je postalo popularno. Kažu da nema dana da neko ne dođe, zastaje, vraća se više puta napred-nazad i po pravilu svi se čude kako je to moguće. To je jedan prostor od oko 30 metara koji je vrlo, vrlo neobičan. To su primetili mnogi ljudi. Svakodnevno dolaze ovde ljudi koji gledaju šta se događa. Čak su i radile vaservage i libele i svašta je ovde radilo. I ljudi su oduševljeni ovim što se događa ovde. Svi oni koji su bili zainteresovani, svi su oni pokazali da je ono što je dole, da je to gore. Tako se... I svi su otišli bez odgovora? Da, svi su ovako bili pod jednim dobrim utiskom. Pa ljudi su začuđeni, ne veruju svojim očima, proveravaju, idu po par puta, vele da provere, eto, tako. Znači, baš su začuđeni i impresionirani onim što vide. I dolaze ovde ljudi pojedinačno, i u grupama, iz Srbije, ali i iz inostranstva. Iz godine u godinu taj broj se drastično povećava. Iako imamo u opštini Lebane Caričin grad kao jedan od najatraktivnijih lokaliteta, ne samo u opštini Lebane, već u celoj Srbiji, znači ljudi pored toga interesuju se i za taj deo, u stvari taj deo puta gde kola, kako kažu, idu uzbrdo. Sama idu uzbrdo. Sa ovog mesta jasno vidimo da ovde postoji pad, da je ovde nizbrdica. Kada okrenemo kameru, sada vidimo da ovde postoji uspon. I ponovo kameru okrećemo na drugu stranu i ponovo se vidi pad. Ali to što oko vidi potpuno je suprotno od onog kako se automobil ponaša. Dolaze sa raznim merilima, aparatima, žele da vide, da provere. Ne veruju oku, pa žele da provere i naučno. A vama se to na neki način godi? Gde je Caričin grad, gde su ove silne banje, gde je Radan planina, to je... Pa eto, znači Radan planina izgleda da privlači sad taka neka čuda, imamo Đavolju varoš, Sirinska banja, Caričin grad i na kraju znači imamo i tu deonicu puta gde, eto, dešavaju se čuda. Stop. Kakav je tvoj osjećaj? Mislim da je ovo fantastična stvar i prosto nevjerovatno. Nema nikakve sumnje kada je reč o tvom oku i tvom osjećaju? Nema nikakve sumnje, to se može vidjeti, to svi mogu vidjeti. Gde? Fantastičan osjećaj, ja? Aj ugasi auto pa da vidimo ono kao na leru. Naravno da, u ovoj našoj priči nismo sami, sa nama su dva profesora. Profesor iz Lebana i niški profesor Pavle Premović, koji nas uvijek prati u ovakvim i sličnim ekspedicijama. I sasvim je normalno kada čovjek baci pogled, normalno je da mu se čini da ide nizbrdo. Ja mislim ovo je fascinantan pravi utisak.
ali moramo da ispitamo. Da, to je prvi utisak. Fascinantno. Može, na prvi pogled možda vara, ali je fascinantan, 100 metara. Neka je taj prvi pogled, to je ono što oko vidi, a oko vidi da se dešava nešto čudno. Čućemo šta nauka kaže. Lep je i taj osjećaj da se nešto dešava što nije prirodno, što nema veze sa realnim svetom. Ajmo još jednom da probamo. I ovo je sigurno 10. put kako se spuštamo i radimo jedno te isto. I čini nam se da je uzbuđenje i posle 1 sata isto kao i kada smo prvi put ugledali ovo neobično mesto. Ja sam definitivno malo zatečen. Idemo uz brdo. Evo ga, ubrzava. U jednom... Ovo čak i ubrzava. Ovde, okrenite se da vidite da... Kakav je tvoj utisak? Fantastično. Jel vidite da je nizbrdo? Jasno, ima škola iza. Jasna stvar. Ovo je očigledno 100%, okrenite se vas dvojica. Malo pre, kad smo izašli ovde, ja sam vas pitao, gde idemo? Svi ste rekli, idemo naniže. Kad smo isključili kola, motor, kada ste isključili kočnicu, onda su kola počela da idu naviše. To ste svi očigledno primetili. Evo, nekoliko puta smo ponavljali. Ovaj deo je neverovatan ovde. Kako vaši prijatelji reaguju? Otprilike na isti način kao i vi? Na isti način kao i vi što reagujete, vrlo emotivno. Čak se ja uvek se ja uzbudim kad pokažem ljudima ovaj fenomen, bez obzira što sam ga 100 puta doživao, ja se uvek uzbudim. A ovo je već slika iz okoline Dimitrovgrada, na granici sa Bugarskom. Nešto slično snimili smo oktobra 2005. godine na ovoj lokaciji. Odavde se vidi uz krivinu brda. I kola ne da savladavaju samo uzbrdo, nego i krivinu. I ovde smo istraživali. I ovo je dobar primer optičke varke. I ovde nema nekog velikog naučnog čuda. To što nam se čini da auto ide uzbrdo jeste rezultat sprega više sila. Put jeste krivudav sa velikim promenjivim bočnim nagibom. Tako je bilo u Dimitrovgradu. A sada da se vratimo na ovu našu priču. Za početak da pređemo pešice ovu kratku destinaciju i vidimo kakav je osjećaj. Nema sumnje da ovde postoji neka misterija. I mi se ponašamo kao automobil. Nema dileme da postoji neki pad. Sada, oko moje vidi da postoji neka blaga uzbrdica. To oko vidi, međutim, kada hodam, čini mi se kao da se spuštam, što nema veze s onim što vidim. Tako se otprilike ponaša i automobil. I gotovo, na identičan način ponašaju se i priručne sprave i merni instrumenti. Menjamo lokaciju da vidimo koliki je kako se zove, vreme ovih amplituda ovoga. To je, ja ne verujem da će to da pokaže ikakve razlike, ali da budemo načisto, što se kaže, da. Svaki ogled ponavljamo 5 puta, sabiramo rezultate i onda donosimo zaključke. Za svaki eksperiment potrebno je 5. Na asfaltu ništa čudno, ali i na zemlji... Da van puta nema te anomalije uopšte. Prva početna fascinacija je prošla, profesore. Krenuli smo da radimo i ono što možemo odmah da uradimo, to je da uz pomoć jedne libele izmerimo pad, je li tako? Da bome, levi ili desni pad. Primećuje se na celom putu da ima i levog i desnog pada, negde ima oba pada. Jedan deo je nagnut na levo, drugi deo nagnut na desno, negde nema i tako dalje. Ovaj put izgleda kao uvijena, kako bi rekao, traka. Ovo je profesionalna busola, tako profesore? Da bome, to je... Šta uz pomoć busole? Mada tu je vrlo mala verovatnoća da ima geomagnetske anomalije, da ima jakih gvozdenih džepova ispod ovoga, pa da oni prave ovo. Onda bi busola pokazala, ona bi se malo bila nemirnija, obrtala bi se i tako dalje. U ovom slučaju pokazuje sve normalno? Ne, sve normalno. I busola i ostali priručni merni instrumenti ponašaju se apsolutno normalno. Oni potvrđuju da ovde nema nikakvih anomalija.
Dakle, za sada možemo da pretpostavimo još jednom da, znači, je nedvosmisleno rečeno bočni nagib. Optička varka i Bočni više nagib. građevinsko čudo, jel da? Jest. Da pokazuje sada taj visak. Vrlo izrazitu aktivnost pri dnu. Evo, možete da primetite. To nije nauka. To je negde na granici između nauke, ajde recimo i mistike. Da. Ali ja sam se uverio u toku svoje karijere nekoliko puta da to na neki način radi, kako bi rekao, po znacima navoda. To je interakcija čoveka i čovekovi, evo gledajte, pa to je fenomenalno. Ajmo da vidimo još jednom dole. To nisam vidio. To tek tako ne može da se zavrti. Ne. To najbolje da se porazgovara sa profesorom Vorgučićem. Ovo je već previše. Znači, ipak ima ovde, a to nema veze sa putem. Ko zna. Ovde prolazi 42. paralela. I to svi znaju. Tamo gde je 42. paralela, koja, znači, ide oko zemlje. Ceo taj prostor je izuzetno magnetizovan. To je jedno objašnjenje koje se može dati na ovom fenomenu. Pa nešto ima, da li je tu podzemni tokovi vode? Ceo prostor, ceo taj zapadni prostor Radana je prekriven banjama. Nije nemoguće uopšte da sa ove strane Radana, nije moguće da je zatvoren prolaz tim podzemnim vodama, da je zatvoren prolaz, pa je samo sa one strane Radana protok njihov, koji se kreće od Vrnjačke banje do juga Srbije, ceo banjski prostor koji ide. Nije moguće da tih voda ima previše sa one strane Radana, a da ih nema sa istočne strane. I kisela voda u Đavoljoj varoši, i blaga voda u Prolom banji, i vrela voda u Sjelinskoj banji, i još 20 izvora sa najraznovrsnijim hemijskim sastavom vode. To je Radan planina. Ovo jeste fenomen, ovo za oko jeste čudo i ne može čoveka da ostavi ravnodušnim. Međutim, nije naučno neobjašnjivo. Da, i ja mislim čak je ovo objašnjenje vrlo jednostavno. Ovakve anomalije ne mogu da se dešavaju na jednom uskom prostoru. Ako imate ovakve anomalije koje su geomagnetske prirode, to su na velikom prostoru. To su na kilometar, 2 i tako dalje. Ceo fenomen je neobičan, ali je naučno jasan. Jasan? Da, bo. Dakle, više građevinsko čudo izrade puta nego neko nebesko čudo. I građevinsko i terensko čudo. I terensko čudo. Gde je građen put. Hvala vam, profesore, na ovoj objašnjenju. Žao mi je što nema nekog nebeskog čuda, ali šta ćemo? Nastavljamo potragu za nekim drugim čudima. I može čovek 100 puta da uradi ovako nešto i može neko da mu kaže da to nema veze sa nikakvim čudom, ali prosto oko vidi nešto drugo. Oko vidi da je niz brdica, a ponovo ovaj auto ide u suprotnom pravcu. Đavolja varoš, prirodni fenomen. Loptaste munje, naučni fenomen. Ništa ovde nije slučajno, pa ni ovaj put koji možda nije neko naučno čudo, ali svakako jeste mesto koje uzbuđuje.